ostalo, ko zna kad će to, za dan, dva, tri. Ajde, baj mi. Bea, molim. Ova je 3,5, gazi izgledno, izvini ovdje. Najbolji kraj. Veća voda, baš je teško. Ja sam kipicu gledala prije, ne znam što. Ma kako ti? Pa zato što si najviše u premetru. Može. Pa je li još u kubu na ovaj kraj? Dobro da mi je. Dušan Stupar.